Gledate 360 stepeni. U drugom delu emisije predsjednički kandidat Miša Vacić sa mnom u studiju. Srpski patriota Miša Vacić, tako se zove lista. Dobroveče, hvala što ste ovde večeras. Dobroveče, hvala na pozivu i pozdrav za sve vaše gledalce. Gospodin Vaciću, ajde da krenemo odatle. Odakle je ideja da se kandidujete na izborima za predsjednika Srbije? Moja ideja da se kandidujem, pošto je zapravo moja ideja, ja sam je izneo pred organe srpske desnice, zato što smatram da je današnja politička scena podeljena bukvalno na dva pola, za i protiv Vučića, i da s jedne strane svako ko se postavi da ima ideju koja je državotvorna, a da može i da pohvali nešto dobro ili da kritikuje nešto loše, se odmah doživljava ili kao jedan ili drugi pol. Ja smatram da postoji treći put, da postoji i drugačija politika od politike režima SNS-a, ali drugačija politika i od one koje kandiduje, da kažem, pro-NATO opozicija. Znači da postoji jedna nacionalna opozicijona politika. I moj motiv je ovdje bio s ovom kandidaturom da se ta politika jasno i čuje. Znači, ne zanosim se sa idejom da ću ja pobediti. Svima je jasno da se pobednik zna unapred. A zašto onda ulazite u trku ako se već zna? Pa ulazim u trku da promovišem svoju politiku. Ulazim u trku da pokažem da je moguća i drugačija politička opcija osim Živeo Vučiću i Ivo Vučić. Znači da se ne priča o Vučiću, već da se priča o ideologiji. Jedini sam politički kandidat na ovim izborima za predsjednika koji ima ideološki pravac. Ostali se svode na unutrašnja politička previranja, šta je rekao Vučić, pa na osnovu toga da se ljudi opredeljuju. Mene uopšte ne zanima ni Vučić, ni Dragan Đilas, niti drugi kandidati. Dragan Đilas nije kandidat na predsjedničkim izborima. Znači, ni Ponoš, ali dobro, hoću da kažem, Dragan Đilas u formi simbola koga SNS najviše napada. Znači, SNS nigde ne može da izađe, da ne kaže 365 puta Dragan Đilas. Znači, da li je on oličen u Mariniki Tepić ili u generalu Ponošu, jasno je ko stoji izađe. E, mene ne zanima ni Marinika, Ponoš i Dragan, niti ova režimska strana Ivica i Aleksandar, već me zanima ideologija srpskog nacionalizma koja je zaboravljena. Ajde, kažite mi, kažete, vi jedini imate ideologiju. Šta je to što vas razlikuje od ostalih kandidata desnice? Zato što ću jedini reći suština... Šta vas razlikuje u odnosu na Dveri, na Boška Obradovića, na Milicu Đurđević? Šta me razlikuje ili od prethodnog vašeg gosta, koji se nekako isto sad odjednom definiš ako suverenista i desnica patriota. Znači, naspram svih njih i Miloša je iz DSS-a POKS-a, me razlikuje to da sam ja apsolutno jedini kandidat koji slobodno govori o potrebi, nasušnoj potrebi za oslobođenje i ujedinjenje svih srpskih zemalja. Svi su prihvatili terminologiju Zapadnog Balkana. Ja ne znam geografski kako Srbija nalazi na Zapadnom Balkanu. Šta znači to što ste sada rekli, ujedinjenje svih srpskih zemalja? Gde su granice te države o kojoj vi govorite? Granice srpskih zemalja su tamo gde su srpski grobovi, gde srpski etnički korpus istorijski pripada. Srpskih grobova ima i u Grčkoj. Ima i u Tunisu, to nije sporno. Ja ne mislim na srpska groblja koja su naša vojna groblja, ima ih i u Češkoj. Znači, od Bizerte sa severa Afrike preko 1700 srpskih vojnih groblja. Ja govorim o civilnim grobljima našeg naroda, gde smo mi podizali svoje svetinje, gde su srpska ognjišta, znači od Republike Srpske Krajine koja je ugašena pogromom u zločinačkoj operaciji Oluja. Ja govorim o tome da Republika Srpska je tokom celog svog postojanja u ratnom periodu zauzimala prostor od 74% teritorije Bosne i Hercegovine, a Dejtonom je svedena na 49. Pa onda na prevaru je izdvojen distrikt Brčko. Znači, apsolutno etnički čist prostor srpski je Drvar, Grahovo, koji se nalazi danas u federaciji. Ja govorim o tome da Crna Gora je srpska država. Ozbiljno počinjete da klizite u nešto što se zove nacizam. Vi pričate o... Nacizam? Da, o etnički čistoj državi. Ne, ja ne pričam o etnički čistoj, nego da taj prostor je apsolutno srpski.
Znači, ali, da se ne dovodi... Ali, apsolutno, na tim prostorima... Ne znam kako može... Ali na tim prostorima žive i Bošnjaci i muslimani. Pa znači, nije etnički čist. Ne, on je etnički srpski prostor i to i ti ljudi koji su druge vere. Šta je Meša Selimović? Koja je on veroispovesti? Srbin muhamedanac. Znači, nije sporno da postoje. Dobra, jedi sad mi recite, kad ste to pomenuli, znači ideja i vaša upravo politika jeste... Upravo su nacisti ubijali Srbe na tim prostorima. Pa ne, ja vam kažem kada koristite taj termin etnički čisto, onda pa zbog toga vas pitam. Pa hoću da kažem da je to srpski prostor, autohtono srpski. Ne mislim etnički očišćen od drugih, nego da nismo... Tu mi, gosti već. Dobro, iščekajte, šta je vaša politika? Ujedinjenje tih teritorija, to ste rekli, to znači Srbija ponovo, naravno, pretpostavljam Kosovo koji jeste deo Republike Srbije. Drago mi je da to čujemo ovde na vašoj televiziji. I po Ustavu, tako je, pa tako je. Kosovo je apsolutno i dalje u Ujedinjenim nacijama deo Republike Srbije. Dobro, to drago je ono, mi je. To je ono što je zvanična politika televizije N1. Samo mi kažite... Podržavam takvu politiku. Dobro. Šta je ono što znači to ujedinjenje? To znači Srbija ulazi u rat sa NATO-om na Kosovu, Srbija ulazi u rat da bi Republiku Srpsku pripojila Srbiji i Srbija šta radi? Napada suverenu zemlju Crnu Goru. Je li to politika srpske desnice? Ne, naprotiv, ne mora da uđe u rat ni sa NATO paktom, ni sa Crnom Gorom. Politika oslobođenja i ujedinjenja može da se vodi... A što znači oslobođenje? Pa oslobođenje može da dođe i imali smo primer Crne Gore, duhovno oslobođenje, jedna srpska renesansa, jedno srpsko proleće putem litija, su ljudi se osvestili, oslobodili strahova da moraju da se izjašnjavaju kao Crnogorci zbog ucena za zapošljavanje, zbog određenih pretnji koje je DPS radio. Znači, do... Čekajte, vama je normalna ta situacija sada u Crnoj Gori da Patrijarh Srpske pravoslavne crkve helikopterom mora da stigne u manastir na Cetinju? Meni to nije normalno, zato što mi nije normalno da ne može se obezbedi bezbednost, da može da dođe normalno drumskim putem. Ali, hvala Bogu da je mogao da dođe onda i helikopterom. Jer mu je to mesto, jer je to Srpska svetinja, manastir Svetog Petra Cetinskog je Srpske pravoslavne crkve, manastir i ako ne može da se obezbedi da drumskim putem, onda eto, videli smo da se određenim provokatorima koji su pali gume i pravili na Belvedere barikade da bi ograničili našu slobodu veroispovesti i slobodu kretanja, se može i tekako preskočiti taj njihov... Ili idete vi, gospodin Vacić, kada ste bili poslednji put u Crnoj Gori? U Crnoj Gori nisam bio zadnjih, pa sigurno 6 godina, jer zbog moje otvorene prosrpske politike sam za vreme režima Mila Đukanovića imao zabranu ulaska, što nije imalo sporno. Oni su to zabranjivali i Mateji Bećkoviću i mnogim drugim srpskim intelektualcima, tako da svakako planiram da odem sada kada je konačno taj režim doživeo krah. Dobro, kažite mi, predali ste 12.500 potpisa Republičkoj izbornoj komisiji. Tamo ste došli, imali su gledalci malo pre priliku da vide sa upaljenim bakljama. Došli ste u blindiranom džipu sa ruskim tablicama, ako se ne varam. Tako je, ne varate se. Da li biste rekli za sebe da ste problematični, da pozivate... A šta je tu problem? Čekajte, da pozivate na nasilje, da zagovarate... Gde je reč? Slovo nasilja mi nađe, reč jednu. Kako? Gde je nasilje? Poziv na nasilje, molim vas. Gde je poziv na nasilje? Da. Pa evo, podsjetit ću vas posljednji lokalni izbori u gradu Šapcu. Dobro. Mogu da vas citiram. Citirajte. Šta ste rekli da biste uradili Nebojši Zelenoviću i članovima njegove stranke? Zato što je to čovjek, ne članovima, njemu. Zato što je to čovjek koji od 5. oktobra pljačka tamo građane. Ali sačekajte, rekli ste da biste nekog gurali sa cera i davili u Drini. Ne kao što, pa citiraj me. Ja sam rekao kao što su naši preci se okupili i na ceru zadali udarac ujedinjenim armijama Austro-Ugarske i Nemačke. To je bilo figurativno. Znači nije poziv na nasilje. Nije poziv na nasilje. Znači tu je prva saveznička pobjeda u Prvom svjetskom ratu se desila u Proceska bitka. O čemu god da pričamo, vi pričate o nekom ratu, o nekim grobovima. Ja pričam o slavnoj srpskoj pobedi. Ja pričam o pobedi, o trijumfu, o nadmoći srpskoj naspram naših ugnjetavača koji su pokušali da nas porobe. Znači,
Stvar je percepcije i ugla iz koje gledate. Vi vidite grobove i vi vidite rat, ja vidim svetlu slobodu, ja vidim trijumf, ja vidim srpsku nadmoć, ja vidim radost koja onda dolazi iz te pobede, dobro, ajde, mir koji ajde, donosi kažite mi, ta evo, sad, pobeda. Vi ste predsjednički kandidat i zakonski, i to sam proverio, to nije nikakva prepreka da se vi kandidujete na izborima, ali vi ste pravosnažno osuđeni uslovno na godinu dana. Dobro, i? Ta kazna je na apelacionom sudu smanjena na 7 mjeseci. Dobro. Zbog diskriminacije LGBT populacije, zbog nedozvoljenog držanja oružja, i zbog ometanja policajca u obavljanju službene dužnosti. Ja sam apsolutno ponosan na to i kad sam i kažnjen... Ponosni ste što ste osuđeni. Ja sam ne, da, zato što je to montiran bio sudski postupak u trajanju od 6 godina prethodne vlasti tiranskog režima Borisa Tadića, koji je svakog ko piše ćirilicom optuživo da je fašista, protiv mene je vodio montiran proces. To sad prosto nije tačno. Niko nije optuživo da je fašista zato što piše ćirilicom. Medijski je vođena satanizacija, vodi se i dalje. Jeste, jeste. Znači, sve što je srpsko je napadano. Sa strane, vi tad niste postojali kao televizija, postojala jedna druga, zvala se B92, koja je preteča faktički ideološka vaše kuće. Mada, pa mislim da to i to opet nije tačno. Ajde da počnemo da pričamo sa nekim činjenicama. Ja kakve veze ima televizija B92 sa televizijom N1? Apsolutno, to je ono u mimovima. Što neko ko je radio, kaže, tamo radi sada, ja sam pa je to samo, vama argument. Ko si ti, ja sam ti samo još gori. Naš onaj mim gde kad se dva Spider-mana vide, to je to, B92, ondašnji B92 i današnji N1 ili Nova S su dva Spider-mana. Zla, da. Liberalno-demokratska, da, antisrpska Spider-Man. Zašto je gospodine Vaciću... Koji bacaju mrežu u ovaj vaš program. Je faktički jedna mreža koja stvara opnu oko mozgova mnogih ljudi, nažalost. Jel vam se sviđa kako sad izgleda program televizije B92? Pa, mogu ti reći, ne zovu me tamo sada. Mnogo više sam bio onda pozivan i na Insider i u druge emisije. Tako da, trenutno program B92 je... neka light kopija Pinka, tako da... Dobro, gospodin Vasić, ajde da pričamo... A ja ne podržavam ni tu politiku. Da, šta to smeta vama, na primjer, sa... Mislim, video sam poziv koji ste i kako ste najavili ovo vaše gostovanje, da pozivate ljude da gledaju, ali da ne podržavate nijedan. Iako inače, da. Pa da, zato što smatram da vaš uređivački program je antisrpski. I zato sam sad rekao da mi je drago da vi kažete da je Kosovo za vas Srbija. Pa ne znam na ovom slučaju čega ste mogli da zaključite da je naš program antisrpski. Evo, dajte mi jedan primjer. Možete da mi date jedan primjer zašto je program televizije N1 antisrpski? Zato što u sadržaju koji sam ja imao prilike da vidim, Kosovo uvek predstavljan kao izdvojen entitet politički od Republike Srbije. Pa ne kaže se nikada kvazi država, lažna država, takozvana država. Nego se govori Kosovo i Metohije. Kažete Kosovo Republika kada prenosite... Kosovo Republika. Pa bilo je kad kažete kosovski premijer. Kakav kosovski premijer? Naprimjer, ili kosovski predsednik. A šta je on sad tamo? Predstavnik privremenih institucija. Pa oni mogu sebe zovu kako god. I sad te neke formulacije, to je to zbog čega smo mi antisrpski mediji. Pa svaki mediji koji separatistima šiptarskim daje vetar u leđa, svakako nije prosrpski. Kažite mi, je li Radio Televizija Srbije antisrpski mediji? Pošto i oni govore... Po meni su oni, da. Ima jedan medij u Srbiji koji vama nije antisrpski. Postoje, ali ne sam ovdje došao da reklamiram druge medije, nego da nazovem stvari pravim imenom. Znači da, Radio Televizija Republike Srbije je po meni isto prozapadna medijska kuća koja je pod kontrolom ambasadora sa zapada i koja... Ne mislite da je opasno to što radite? Ne mislite da bi ljudi koji rade i rade profesionalno svoj posao na ovoj ili na bilo kojoj drugoj televiziji o kojoj sada govorite, mogli zbog toga što vi pričate ili širite nešto što je apsolutna neistina, mogli da budu žrtve nekog nasilja, nekog vređanja na ulici? Ne mislim, zato što Srbi nisu nasilan narod, samo Srbi treba da znaju kojim misli dobro, kojim ne misli dobro. Samo mogli da malo ponovo ratuju i da vrate svoje teritorije neke, jel, o kojima vi pričate. Pa mi možemo to vratimo i mirom, nema potrebe... E, dobro. Ajde sada... Referendum, opredeljenje, samoopredeljenje. Danas ste dosta govorili ste čak i za ruske medije, Russia Today objavio razgovor sa vama o situaciji u Ukrajini i to hoću da vas pitam. Dakle, ruska agresija na Ukrajinu, vi na to gledate
kao na šta? Kako ste rekli, ispravite me ako grešim, na oslobađanje? Da, ne bi vas ispravljao jer ne grešite. Kako može biti oslobađanje kada jedna suverena zemlja, članica, međunarodno priznata članica Ujedinjenih nacija... Počne da ubija svoje građane samo zato što su Rusi. Bude napadnuta od strane druge države. A prethodno 8 godina granatira sopstvene građane. Sopstvene građane granatira. Tako je. Da. Pa je to normalno. Ja ne znam šta je Putin čekao 8 godina. Da, i kako vi vidite, ajde, ispričajte mi, kako mislite... Pa vidimo ono što je činjenično stanje, izazvan je državni udar na Majdanu i nakon toga dolaze nacisti koji vrše jezive zločine nad ruskim stanovništvom i samo ne čak samo ruskim, već ruskojezičnim stanovništvom. Čak i Ukrajince koji govore ruskim jezikom počinju da progone, da ubijaju. Narod se tamo samo organizuje da bi se zaštitio. Znači, nešto što smo mi imali ovde prilike da vidimo. Kada je HDZ pobedio na izborima u Hrvatskoj, prvo su zabranili srpski jezik i ukinuli da su Srbi konstitutivan narod u Republici Hrvatskoj. To se desilo i u Ukrajini. Zabranjen je prvo ruski jezik kao službeni jezik i onda je počelo da se polako svi koji rade u organima bezbednosti, a deklarišu se etnički kao Rusi, a građani su državljani Ukrajine, da dobijaju otkaze, da viđenije porodice budu ubijene, kao što je, na primjer, bio slučaj s porodicom Zec u Hrvatskoj, koja je pobijena. Znači, identičan jedan šablon se primenjuje i narod se organizovao kao što se Srbi organizovali zarad svog opstanka. I onda šta se događa? Oni granatiraju te oblasti. Dobro. Ajde sad mi kažete... Smo imali primjer u Odesi su zapaljeni živi ljudi. Jer vi to podržavate. Jer vaša televizija to podržava. Ne, naravno da ne. Ja ne podržavam da se bilo ko... To ne može niko normalan da podrži. Pa niko normalan. E pa znači ovo je operacija koja je pokrenuta da bi se uveo mir, da bi se okončao rat. Da bi se uveo mir sa hiljadama civilnih žrtava, sa građanjem. A do sad nije bilo hiljade civilnih žrtava. A samo mi kažite... Da li znate broj ubijene dece u Donbasu? Pa ne znam, ja tačan broj ubijene dece u Donbasu, mislim da ni vi ne znate tačan broj. 15.000 ljudi civila ubijeno, a dece kažu da je 159, ima Alea Anđela. Šta je razlika kada NATO izvrši agresiju na Srbiju, 1999. godine, kao što je izvršio, isto mimo... Pored toga da je Kosovo Srbija, sad smo imali prilike, čujemo da je NATO izvršio agresiju na Srbiju 1999. Zato što jeste izvršio 1999. Odlično, drago mi je činjenica i drago mi je... Ali mi kažite kako se to razlikuje onda i zašto vama onda ovo nije agresija, kada je isto tako kao što je Srbija tada bila napadnuta kao, odnosno Savezna Republika Jugoslavija, kao međunarodno priznata država, to se upravo sada događa u Ukrajini. Ovde je u pitanju NATO i ovde je Rusija, znači velike sile mogu da rade ono šta oni hoće kršeći međunarodno pravo. Rusija brani... O tome mi razgovaramo. Rusko stanovništvo u Ukrajini, ja ne znam o čemu vi pričate. Znači, legitimno je ubijati Ruse. Ne, ja o tome ne pričam i nemojte da menjate teze. Samo mi kažite, kada kažete, malo pre vas pitam da li mislite da ste problematični u smislu da pozivate na nasilje... Gde sam pozivao na nasilje? Ja pozivam na mir. Čekajte samo, evo, pustite me da završim. Znači... Puštam vas. U jednom od ovih intervjua u kojima ste pričali, mislim da je sajt Nacionalist, tu sam pronašao taj tekst, da ste pričali ste u stvari za ruski medij, ne znam tačno kako se zove. Između ostalog, rekli ste da biste vi kao predsednik Srbije, ako zamislimo to sutra, mada ste sami malo pre rekli da ne verujete u to. Ne verujem sada, dozvoli, odmah ću te da se vratiš. Ne verujem sada, ali evo daću primer da ne bude samo ruska priča. Američki predsednik Lincoln je... pre nego što je postao predsednik Sjedinjenih Američkih Država, na 8 izbora izlazio i 8 puta izgubio i za senatora, i za kongresmena. Doživio 2 bankrota. Doživio da mu umre sin, da mu umre žena i nikad nije odustao od svoje borbe. Nastavio je da se kandiduje, da se bori, da veruje u ideju. Dobro, znači jedan američki... Ipak je jedan američki predsednik negde kao neki idol ili... Postoje mnogi dobri primjeri američkih predsednika. Hoću da kažem da sam ja se sada kandidovao da bi iznao svoju politiku. Ja ću se kandidovati i na sledećim izborima i na onim sledećim izborima. Jer moja borba je neprestana. Kao što se ja ne borim od juče, verujem da znate da se ja borim već 16 godina za srpski nacionalizam i dalje sam jedan od najmlađih kandidata. Mislim da je samo Milica mlađa od mene.
od kandidata za predsednika Republike. Tako da ja i za 20 godina ću biti tek neko ko predstoji da uđe u zrele godine za punu snagu političkog kapaciteta. Dobro, da li je... Jer ja sam svoj život posvetio borbi za srpstvo. Da li je nasilje i pozivanje na rat, kada vi kažete da biste, da ste predsednik Srbije, pomilovali sve koji učestvuju u ratu u Ukrajini na ruskoj strani? Nije nasilje, niti je pozivanje na rat. To je pozivanje na okončanje licimerstva, ne, to znači okončanje licimerstva zakona koji je donet ovde pod pritiskom Zapada. Mi imamo škole koje se zovu Žikica Jovanović Španac. Imamo akademiju, vladinu diplomatsku akademiju Peka Dačević, koji je isto bio španski borac. Znači, veličamo naše primere iz istorije koji su išli na strano ratište, u španski građanski rat, da se bore. I onda kad se vratili ovde, nazvali smo po njima obrazovne ustanove. Ali ako danas Srbin ode da se bori negde, onda je on kriminalac. A imamo situaciju da grof Vronski iz ruskog romana je poginuo upravo i sahranjen ovde u Srbiji kao ruski dobrovoljac u srpsko-turskom ratu. Znači, mnogi Rusi su bili dobrovoljci kod nas i na Kosovu i Metohiji i u Srpskoj Bosni i Hercegovini. Prirodno je da im uzvratimo u jednom odbrambenom ratu sa time da ljudi budu dobrovoljci. Ja imam dosta prijatelja koji su bili u 14. kada je tamo počeo sukob, koji su osuđeni ovde, upravo sa svim tim činjenicama. Blagim kaznama ili uslovnim kaznama zatvora. Nisu trebali ni da budu osuđeni. Pa evo, pre neki dan smo čuli Aleksandra Vučića koji je rekao da će biti osuđeni na zatvorske kazne, oni koji sada, ako neko ode. Odlično, znači onda ljudi imaju priliku da biraju između Aleksandra Vučića i mene. Nekog ko podržava... Pa neko ko bi oslobodio te ljude i neko ko bi zakonski osudio te ljude. Dobro. Tako da, nećete jasnu razliku. Da stignemo još, da prođemo kroz neke važne teme da bismo vas predstavili. Ja spremam jedno saopštenje da ću reći da ću da vidim da potpišem pomilovanje i za sve ljude koji su u zatvoru, a da su izvršili neko krivično delo da bi preživeli. Jer ako imamo situaciju da sad ne imenujem čoveka jer on nije kandidat, ali da je on ukrao 619 miliona evra, kako svi režimski mediji stalno govore, a on je na slobodi. E, dokle god on na slobodi, onda treba se oslobode svi oni koji su da bi decu prehranili. Da, možda je na slobodi zato što to nije uradio. A zašto se onda etiketira tako? A možda je to nešto što se zove propaganda. Pa dobro, ja kao predsednik ću... Zaista bi bilo besmisleno da neko je ukrao 619 miliona evra i da je na slobodi. Dobro, ja vam samo kažem da kad dođem na poziciju da ću moći da imam uvid u papire, bezbednosne i sve ostale, i da mogu da potpišem dekret, da kažem svako ko je zbog loših politika ranijih vlasti bio prinuđen da ukrade nešto da bi prehranio svoju decu, ja ću potpisati oslobađajuću presudu. Jer ja želim da budem zaštitnik običnog čoveka. Sad ste sami pomenuli jednu zanimljivu stvar. Kako mislite da biste prošli bezbednosne provere kada imamo u vidu, evo ovo što sam vam rekao, da imate zabranu ulaska u jednu zemlju, da ste osuđeni za... A zašto? Zato što je tamo antisrpski režim. Znači, osuđeni ste za nedozvoljeno držanje oružja. Koje mi je podmetnuto? Koje mi je podmetnuto? I 6 godina ja govorim da je podmetnuto. Dobro, ali ja kažem ono što piše u presudi. Dobro, i... Dakle, kako mislite da biste prošli bezbednosne provere gde bi trebalo da imate uvid u najozbiljnije državne, tajne ili bezbednosne stvari? Zato što sam ja nevin čovek suštinski, vama mogu sutra da podmetnu. Jeste sad rekli da je propaganda za tih 619 miliona? A mislite da nije propaganda za mene? Mislite da nije propaganda, samo su bili mnogo drski da donesu... Pričamo o tome da ovde postoji presuda, a ovde postoji ništa. Pa presuda, postoji i sudska rehabilitacija. Onog trenutka kada se oslobodi pravosuđe žutih okova, onda će biti i rehabilitacija. Jer imamo situaciju da je general Draža Mihajlović bio ratni zločinac. Kako, gospodine Vaciću, pričamo sad kakvi žuti okovi posle 10 godina vlasti Srpske napredne stranke, vi sad pričate o žutim okovima. Pa pola DS-a je prešlo u SNS. Pa dobro, onda je to SNS. Pa da, ali to ne znači da nije žuto i dalje. A SNS je žut sad. Pa nije SNS žut. SNS je ono politika širokog šatora, catch all, znači od ekstremnih liberala do desničara, socijaldemokrata, demohrišćana.
Oni su sve obuhvatili. Sve imaju svoje. Dobro, ajde. Od Šormaza do Đuke, znači od Rusofila do Natovca. Kažite mi... Zato čovjek i ima 60%. Kako... Pa sad kad, znači, istina, onda je kako, znači. Ne, ne, hoću da vas pitam. Kažem, hoću da prezvam na neke druge cene. Prvih 20 funkcionera DS-a je kod njih sada. Istina je da je od Đuke do Šormaza, nemam šta tu da pričamo ovako. Drago mi je da smo se složili oko mnogih stvari. Bez obzira da što ne mislimo isto, ali da su činjenice nepobitne. Afera oko vašeg angažmana i rada u kancelariji Vlade Srbije za Kosovo i Metohiju je... Čitala 4 mjeseca. Da, je okončano tako što ste otpušteni iz te kancelarije. Marko Đurić, koji je tada bio direktor, je rekao da ste zloupotrebili funkciju za ličnu promociju. Čime se sada vi bavite? Od čega vi sad živite? Ja živim trenutno upravo zahvaljujući svojim poznanstvima i kontaktima koje sam još kao omladinski lider pokreta 1389 napravio sa tada omladinskim liderima ruskih patriotskih organizacija i radim faktički kao posrednik gde naše vodeće preduzetnike i privrednike spajam sa Rusima. Imam jako, jako dobre kontakte u Ruskoj federaciji. I odatle imam i podršku naših preduzetnika i naših ljudi koji posluju i rade u toj zemlji. Odatle je i podrška u vidu i tog džipa i svega što imam. Tako da ja sam svoj život posvetio, kao što sam rekao, borbi za srpstvo i svojoj... A šta biste rekli kad bi neko rekao onda da za vas, kad bi neko rekao da ste vi ruski agent? Pa nisam ruski agent jer mene plaćaju srpski preduzetnici za posredstvo u... izlasku na rusko tržište, a ja dinar nisam dobio od Rusa. Znači, ti ljudi koji voze auto sa ruskim tablama su etnički Srbi. Ali, posluju Rusi. Pa znači, nije istina da svi Srbi, kao srce nam je na istoku, ali pare uzimamo na zapadu. Znači, postoje neki koji uzimaju na zapadu, a neki koji zarađuju na istoku. I sad biste vi rekli da se zalažete za to da se donese zakon o stranim agentima po ugledu na ruski zakon? Pa možda i po ugledu na američki, pošto su malte ne identični zakoni. Da. Jer ja sam u razgovoru sa nekim ljudima. Da bi taj zakon raskrinkao zapravo nevladine organizacije koje decenijima rade protiv Srbije i srpskog naroda, plaćeni su sa zapada i tako dalje. A jer nije istina. Šta je istina? Pa da su plaćeni sa zapada i da rade protiv srpskog naroda. Ko tačno radi protiv srpskog naroda? Žene u crnom, na primjer. Žene u crnom rade protiv srpskog naroda? Da, na svaki mogući način. Pogledajte im svaku izjavu. Dobro, ili ima još neka organizacija? Inicijativa mladih za ljudska prava. Njih biste zabranili? Krše zakon, da. Krše, koji zakon sada krše? Pa zakon koji, ako ništa drugo, makar vređanje javnog morala, a mnogo drugih još zakona, oni svesno vrše falsifikovanje istine. Znači, tribina o Tuzlanskoj kapiji, gde se predstavlja propaganda i nešto što je dokazano. 8 je bilo veštačenja iz različitih država, Norveške, Češke, znači ne samo da kažem Srbija, Rusija, Izrael, nego neutralnih zemalja koji su dokazali da nije bilo moguće raketiranje grada Tuzle sa položaja srpskih snaga. Čekajte, znači, zabranili biste nevladine organizacije, zabranili biste gej parade. Šta je sporno? Pa zato sam i osuđen. A i tom prilikom ništa nije dokazano. Znači, ja sam osuđen za diskriminaciju LGBT populacije. Imao sam na stotine emisija sa njihovim predstavnicima da je postojao normalan dijalog. Ja sam protiv samo parada na takav način da je to agresivna propaganda, da se prikazuju slike Sveti Sava je tranđa, Patrijarh Pavle se oblači u čipkaste gaćice, da piše tabla smrt državi. Znači, nije sporno da postoje ti ljudi, znači, milion jednu emisiju sam imao i televizijsku i novinskih intervjua sa Zdejkovićem i drugim njihovim vođama, ali ipak sam osuđen bez da je, znači, baš bi trebalo da se pogleda moje suđenje koje je trajalo 6 godina i da na svako ročište su došle i žene u crnom i taj JHR i svi ostali, čisto samo da vrše pritisak i da satanizuju. Ali mi niko nije mogao ništa. Mi na kraju sve to osudili kao da i nisu osudili jer je uslovna presuda. Zato kažem, ponosan sam na sve. Ima čak snimak sa B92 na dan donošenja presude da sam rekao ja ću nastaviti da se ponašam isto i da govorim sve isto i da mislim sve isto.
bez obzira dobro, na... Dobro, to znači na, da, na sve, da u ovoj zemlji... To znači da ja da nisam nikog diskriminisao. Za vas postoje građani prvog i drugog reda, ne, postoje svi su oni građani koji prvog reda, svi su građani znači, prvog reda. Znači, postoje oni koji smeju ne, da se šetaju ne, u ulicama Beograda, postoje oni koji ne mogu ne da tako. Idu... Ne, svi mogu idu normalno, ne mogu provociraju. Znači, da li bi bilo normalno da ja sad dođem tu i počnem da te maltretiram, zavrćem uši i ruke? Ne bi bilo normalno. Normalno je da ja postojim ovde, ne, da imamo... Ne, to bi bilo neko nasilje, jel, o kome smo malo tako pričali. A oni vrše nasilje. Znači, da li znaš ti da postoji mentalno nasilje? Pa, jel, oni nekom... Da ne, nasilje kad neko izađe i drži transparent smrt državi i drži, brate, da naše verske velikodostojnike i svetitelje tako omalovažava, ja mislim da je to isto nasilje. Dobro. Jer to treba gledamo javno na ulici. Da li... Ja sam protivnik održavanja parade kao vida jedne agresivne propagande, jedne ideologije koja je antiporodična, a ne protiv postojanja tih ljudi. Dobro, ajde, ja s tim ljudima možda mi, imam... Koliko članova ima Srpska desnica? Znate, imate taj podatak, vi ste predsednik Srpske desnice. Ja sam predsednik Srpske desnice. Mogu vam reći da smo imali preko 25.000 glasova na lokalnim izborima gde smo izašli u 20 lokalnih samouprava. Broj članova, stvarno nisam se time bavio, sigurno je i veći od toga jer postojimo u 60 lokalnih samouprava, imamo svoje registrovane odbore. Na svakoj osnivačkoj skupštini moj preduslov da bi se ja pojavio je bilo da budem najmanje 100 ljudi iz tog mesta i sve su video zapisom dokumentovane i okačene na naš YouTube kanal i ljudi mogu videti, prebrojati ko su ti ljudi, da li su to ljudi iz neke druge partije ili stvarno naši, da li su ljudi iz tog mesta. Tako dobro, da za razliku od svih ostalih mi imamo pravu infrastrukturu. 25.000 glasova ste, kažete, osvojili na prethodnim izborima. Sada lokalnim. Lokalnim, da. Dobro. U 20 samo lokalnih samouprava, tako jasno. Je. Znači, a sada ste za neverovatno kratko vreme uspeli da skupite 12.500 potpisa. Pa šta je to sporo? Kako ste to uspeli da uradite? Pa upravo sam time dokazao da znači, raspolažemo mnogo većim kapacitetom. Jer ako u 20 opština sam imao 25.000 glasova, a sada sam skupljao u svim, bio je javni poziv putem društvenih znači mreža. To znači da znate svako, zašto? Znači da je pola, to je bukvalno pola od toga. A nisam u tih 20 opština samo skupljao. Ne znam zašto je teško da shvatiš da ako 25.000 imaš u 20 lokalnih samouprava, dobro. A sad smo skupljali u svim. Ali znači, to se multiplicira. Hoćete da mi kažete da vi znate svakog vašeg glasača od tih 25.000 ljudi, pa ste ih zvali da redom... Ne, ali imamo baze podataka, pa mi smo ozbiljna stranka. Ne, nego ono šta, odem kod astrologa ili ne znam koje gluposti koje sad vidim da se sve kandiduju. Imamo bazu podataka, vodimo evidenciju. Pa, trudimo se da od onih koji su bolji od nas skinemo njihov način rada. Znači, normalno postoji evidencija, normalno postoje sigurni glasači, baza podataka, poziv ljudima, imamo društvene mreže koje ljudi prate. Znači, svako sakupljanje glasova. Ili ima cenu neku to prikupljanje potpisa? Ima. Ili glasovi? 30 dinara se plaća administrativna. Da, ne mislim na to, nego na te sigurne glasove. Nema, ne. Kod nas sve ideološki. Mi smo antimaterialistički, antiindividualistički pokret koji, mi smo partija, ali pokret, hoću da kažem, u formi pravca gde ne nudimo pare za glasove, ne nudimo, ne obećavamo radna mesta, ne obećavamo zaposlenje. Mi se bavimo ideologijom i nekim vrednostnim sistemom koji je iznad i litre ulja i dobro, bilo koje materijalne stvari. Hoću samo da ne mogu da prežive od ideologije. Moraju nešto tako da jedu i da se piju. Bore, tako je, ali mi nismo socijalna služba da im dajemo i da time kupujemo njihovo poverenje, nego da zaslužimo njihovo poverenje idejom. Hoću da vam kažem da za prošle izbore te je došla vaša ekipa i bila je gotovo pola dana i snimala ljude koji su potpisivali. To ste mogli i sada da uradite, jer mi unapred najavimo i lokaciju i vreme sabiranja, što mislim da niko drugi ne uradi. Mislim, SNS ne mora jer su demonstrirali silu, armiju od koliko hiljada... 150.000. Tako je, 150.000 u 3 sata. To je jasno da su pokazali svima i zadali domaći zadatak. Ali niko drugi nije uradio tako transparentno i javno da je svako, ali da je svako mogo da dođe i popis. Da bude čovek koji će anketirati građane da kaže... Samo mi za kraj kažite, kada kaže neko da ste vi čovek Aleksandra Vučića, i da se na ovim, na primjer, izborima pojavljujete da biste odvukli deo glasova
nekim drugim strankama sa desnog centra. Pa evo, ovim strankama sa kojima delite neke slične stavove, a niste zajedno, na primjer, na listi. A zašto nismo zajedno na listi? Ne znam, to verovatno znate vi. Pa ja znam, zato što sam ja jedini pozivao da izađemo svi zajedno. I Zavetnici, i Radikali, i DSS, niko od njih nije. Ja sam rekao, evo, blanko papir, ja se dole potpišem Miša Vacić, ajde da izađemo svi zajedno, znači ne tražim nikakve uslove, dajte da izađemo zajedno, imali bi sigurno dvocifren broj. Bili bismo najjača politička snaga posle SNS-a. Oni nisu hteli. To je dokaz da su oni ti koji su igrači nekog drugog, a ne igrači te ideologije. Druga stvar, najveće optužbe, 10 godina ide plasirano da sam ja čovjek Aleksandra Vučića od Srpske radikalne stranke. Danas Vojislav Šešelj izlazi sa svojom parlamentarnom listom, a nije se kandidovao za predsjednika Republike. Znači, on s time faktički je podržao Aleksandra Vučića i otvoreno to govori u svojim medijskim nastupima. Kako ja mogu biti Vučićev čovjek ako sam mu otvoreni kandidat? Glas za mene nije glas za Vučića. Dok glas za radikale, koji su 10 godina govorili Miša Vacić i od njih ste i mogli prvo da čujete, pa 100.000 puta ponovljena laž postaje neka istina, ali u ovom slučaju nema istine za to da sam ja njegov čovjek, jer mislim, čovek koji se u svemu suprotstavlja, on bi ljude osudio, ja bi ljude oslobodio, koji ratuju u Rusiji, on ima... Dobro, to smo čuli, da ne ponavljamo sada sve. Pa dobro, ali suština je da ja postojim mnogo duže od Milice, mnogo duže od Radulovića, mnogo duže od svih koji su se kandidovali, tih drugih desnih, pre Miloša Jovanovića sam u politici. Ja znam kad se on vratio, mi smo prijatelji. Paradoks je, ja sam ja prijatelji sa Milicom i sa svim tim drugim desnim kandidatima i zato sam im rekao, ajmo ljudi da izađemo svi zajedno. Oni nisu hteli iz nekih razloga koje ostavljam građanima da zaključe koji su to razlozi. Znači, jedini ko pre mene tu postoji u političkoj formi su partije SRS i DS, ali DS je promenio svog predsjednika. Znači, ne mogu ja biti nečiji čovjek ako sam pre njih tu. Hvala vam što ste govorili za 360 stepeni. Hvala što ste me pozvali. Miša Vacić, kandidat za predsjednika na predstojećim izborima. Hvala vam što ste nas gledali i ostanite uz N1.